Očigledno je da mu je jasno da od tih mera nema neke velike koristi, ali eto, na tom je mestu pa je to pokušao da objasni. Poslanici vladajućih partija su ponovo ispričali razne bajke koje se nastavljaju na one bajke koje je Aleksandar Vučić pričao onog dana kad je predstavljao budžet. Druga tema je ostavka Aleksandra Vučića. Ja nisam o tome govorio javno. Na onoj sednici je Vučić sa manirom kockara za kafanskim stolom bacio opkladu. Sam je bacio opkladu u kojoj je rekao da će on da podnese ostavku ako se dokaže da je, da su firme ili jedna firma koja se vodi pod imenom, odnosno piše u APR-u da je vlasnik njegov brat, da će on podneti ostavku, a ako to nije tačno, da ja treba da podnesem ostavku. Prvo, ja se nisam kladio. Ja mislim da je posao poslanika, a i posao predsednika vlade, pošto sam jednu i drugu funkciju vršio. Vrlo ozbiljna stvar da bi se to potezalo kao mačo klađenje po beogradskim ili srpskim kafanama. To je jedna funkcija i druga funkcija su ozbiljne. A sa druge strane, naravno, očigledno je da gospodin Aleksandar Vučić treba da podnese ostavku iz jednog od dva razloga. Prvi razlog bi bio to što je očigledno jasno dokazano da je kompanija jedna od inkriminisanih za, kao fantomska firma, registrovana pod imenom, prezimenom, matičnim brojem i svim onim što je, ukazuje definitivno da je to njegov brat. Ti podaci stoje u Agenciji za privredne registre, poznatom APR-u, ako nisu skinuti ovog trenutka, ali do pre pola sata je bilo. Ti podaci o blokadi te firme stoje u Narodnoj banci, a tamo postoji i rešenje o pokretanju stečajnog postupka. Na tome, to je očigledno dokazano. Ako gospodin Vučić, bivši premijer, znači Aleksandar Vučić, ne govorimo o njegovom bratu, nego o njemu, dokaže da je to falsifikat, onda je i to razlog da on podese ostavku. Jer APR, Narodna banka Srbije, drugi nadležni organi koji bi trebalo da se bave falsifikovanjem, a to je tužilaštvo ili policija, su u direktnoj nadležnosti Aleksandra Vučića. Pa pored tolike velike bore protiv kriminala, za ove skoro tri godine vlasti, pa kako nije stigao da reši jednu takvu očiglednu stvar, zbog kojem je, kao što je rekao, još 2010. godine se izvinjavao Boris Tadić i ne znam ko još. Pa tu ispada da se Boris Tadić preventivno izvinjavao, pošto je firma otvorena nakon izvinjenja. Mada tu, da ne ulazim u tu igru sa ovoj vremenom. Znači, dve su stvari. Ili su podaci tačni, pa bivši premijer Vučić treba da formalizuje svoje stanje i da podnese ostavku, ne da je ponudi, nego da podnese. A drugo, ako se dokaže da je to falsifikat, onda je za to kriv Aleksandar Vučić, bivši potpredsednik vlade, bivši predsednik vlade i bivši šef biroa za borbu protiv kriminala. Ja mislim da su to jasne stvari i nadam se da će i premijer i vladajuća većina prestati sa ovakvim besmislenim kafanskim igrama i da će se baviti onim poslom zbog koga su dobili ogromnu, preveliku podršku građana Srbije, ali to je činjenica i to ne možemo da promenimo do sledećih izbora. Da vas podsjetim, kad premijer podnese ostavku, pada vlada.